Oko 70.000 dece predškolskog uzrasta i đaka prvog i drugog razreda osnovnih škola u Srbiji ovih dana rešavaće testove o bezbednom učešću u saobraćaju. Testiranje je deo projekta koji realizuje Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije u saradnji sa 50 lokalnih samouprava. Pažljivkovu smotru u Novopazovačkoj osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava pratili su predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja, lokalnog saveta, policije i lokalne samouprave. Projekat ima za cilj da edukuje decu o bezbednosti u saobraćaju, da ih negde naučimo i da obnovimo neka osnovna pravila i ponašanja za bezbedno učestvovanje u saobraćaju i ideja nam je da kroz ovakve stvari nadomestimo taj nedostatak saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja koji je, da kažem, negde u poslednje vreme malo zapostavljen u školama. Poslednjih godina deca dominantno stradaju kao putnici u vozilu. Prošle godine od 10 dece koja su poginula u saobraćajnim nezgodama, 7 su bili putnici u vozilu, jedno je stradalo kao pešak, a 2 kao biciklisti. Dakle, tu gde su deca najosetljivija, mi uspevamo da ih zaštitimo, a tamo gde je akcenat na roditeljima, gde roditelji treba da daju najveći doprinos, tu nam deca stradaju. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova nastavlja saradnju sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Srbije i najavljuje osim edukativnih i druge mere bezbednosti. U programu rada Saveta za bezbednost saobraćaja smo planirali za ovu godinu nabavku dečijih sedišta za svu novorođenu decu u 2019. godini i smatramo da je to jako važno i kao pomoć roditeljima koji možda i nisu u situaciji da priušte sebi, a i ne shvataju koliko je to u stvari jako bitno. Nakon današnjeg školskog takmičenja u kome je učestvovalo oko 2000 dece iz naše sredine, u martu će biti održana i opštinska Pažljivkova smotra.